Ali zemlja mi davati.
نعم Ouvidos. Nada até o nosso atleta. Thank you.
Problem. Otkino se lanac. Trezavet bala. Prošli smo samo jedan put. Ha! Klešte! Ima! Ima! Ajmo da krademo žicu. Mislim da krademo, to je naša žica. Drži. I kak je kukuruz. Stvarno ne. Nema šta. Njega nismo špartali pošto je jaka njiva tu. Ali evo vidite, nisam se nadao da će ovoliko da ima. Pojeli su njega dosta fazani, ali dosta ga i ima. Tako da, možda bi se sjabali da smo ga presjevali. Možda i bolje što nismo. Thank you.
koliko sam planirao možda to balo da sad jednu nije odvezala. Ne verujem ni da će jednu. Ovo prva njiva, imamo još prvo jednu drugu sad. Brasa balira odlično. Moram mi bude stalno glavo krenut kad pozadji, pa mi lakše mi bude telefon okrenut kad pozadji, pa da znaš. Što se tiče brzine kojom idem, može ona treća otvorom sigurno ona da balira. Neko moj deda, on neće balira, eto. A zato zašto ne balira brzo. Kažite da ona to sve problema. Ula. A sad što se tiče, da li bolje presa kupi što ima ono vitlo ili bolje presa kupi sa vilama, to ne znam, nisam balirao presu s vitloma, s vitlom. Ali znam da kupi ova odlica što ima vile samo. Tako da eto, vidimo se kasnije. Evo idemo trećem kolu. Vidite šta radi lipom. Ne osjećam. Pokažem kako ide treći. Thank you.
Dakle, deda je rekao da ima 150, ja sam rekao da ima 200. Sad ćemo koliko ima. Ima da se pokvario brojač. Jebem ti ja, sranje. Piše da ima 99, ali ima se, odokativno ima, pa ima sigurno oko 200. Evo ga, ljudi, nismo se čuvali od danas. Da vam ispričam šta se sve izdešavalo. Evo, vidite, natovarili smo onu veliku njivu. Ovako. Prvo što se desilo, to jeste pokvarila nam se presa. To jest, nije se pokvarila i jeste. Ne znam kako da vam kažem. I nije se pokvarila i jeste. Kako, mislim, zbog čega kažem to i jeste i nije? Zato što bio je neki mali kvar, pokazat ću vam sad, a bio je značajan za vezivanje. Kod ovih malih kocka presa, malo nešto da se sjebe, toliko da, znači, toličko da se pomeri, ona neće da vezuje. Tako da, da vam objasnim, toličko, znači, toličko, malo, neće da radi. Meni se baš to toličko desilo i nije tada da vezuje. A sad ću vam pokažem šta je problem. Sada vam pokažem, moj se telefon ugasio, nemojte da se čudite zašto ovako loš kvalitet, snijem s dedinog. Sad ovako, Lifan, Inex, znate. Evo ga. Sad, znači, ovo su RS vezači poznati, koji se na većinom presa ugrađuju. Nema ih samo lif, ovaj, poljostroj. Poljostroj, klas i tako to. Sad ću da vam skinem ovaj link pa da vam pokažem. Bolje. Tako. Nije zabijen. Danas sam ga skidao 4 puta, daj Bože, možda i više. Nekaj ga tu. Sad gledajte. Kad podigne, kad ova zvezda, ona nju pokreće senu. I sad, ovo, ovako. To kad ode skroz gore do kraja, ovo ima, tu stoji, tu, ovo bude tu, znači tu, ne mogu da vam objasnim sad, ne mogu pošto će posao odmah da mi aktivira vezanje. Ovako, ovde imate ovaj sistem, sad ovako, taj pipak, on kad upadne tu, taj pipak kad upadne tu, odmah kreće, znači, ovo se spusti, vidite, ovaj leže, prati, i sad kad dođe dotle, obori dole, ovaj pipak prođe, obori se dole, i onda vrti po ovom krugu, dok ne leti na ovo, i tu zakači, i onda kreće s vezivanjem. Vidite, to je na ovu osovinu. To je na ovu osovinu, ovako. Tu, odmah vile dole, kreću sa vezivanjem. I to je. A sad meni šta se desilo? Ovako, čak sam malo da spustim. Znači, meni šta se desilo? To je da ovo je došlo do kraja. Pipa. I sad ovaj pipak nije teo da prođe. Jer je ovo bilo, vidite, ovdje ima ova dva šrafa. Oni se odviju, pomera se gore dole. I ovo je bilo previše gore pomereno.
i taj pipak nije htio da proći. I onda je presa samo balirala i pravila velike bale. I sad onda šta se dešava? Evo vidite sad ovu balu. Ovo je vezana bala. Evo vidite. Tu je razdvojena, tu je vezana. E sad ovako. Znači i sad sam ja to skonto sam. Izervirali smo se, bili smo došli kući i skonto sam ja štetu. Spustio sam dole i otišao sam kod kuma sad da baliram i izbalirao sam 20-30 bala bez problema. Nije, znači, nijednu nije, da nije tela do kine. E sad, šta je veći problem bio? To je da, vanila je bila promašila nož. I sad, to jest nije promašila nož, nego nije, pa da, reći ćemo promašila nož. I sad, nož kad hoće da je odseče, nož promaš i on je seče ovim vrhom. I neće da je odseče. I onda nakuplja 2, 3, 4, 5 vanila odjedanput. Razumete. I onda 5 vanila nakupi odjedanput i onda lasti na usta. Sad ću vam pokažem šta su lasti na usta. Ako mogu da priđem do njih samo. Nisu ovo lasti na usta. Lasti na usta su još dole. Znači ovo ovdje. Ne mogu nikako da vam snimim, ali vidite ovo što se svetli, e to su vam lastina usta. I ta lastina usta, ona prave čvor. To jest, kod mene je da, čvor. Vidite. Kod mene je na čvor, kod nekog je na mašnu, ali većinom je na čvor. Tako da, eto, objasnio sam vam šta se desilo. A tamo, evo vidite, bale. Nisam vam snimao jer šta da vam snimim, samo tovarenje. To je iz one velike njive sve. Na ovu, na tu prikolicu stane oko 200 bala. I na unutamo 100. Nema 100, ono ima 90, znači ima oko 290. Oko 300 bala ima. Možda vam se ne čini da na ovu prikolicu stane 200 bala, ali stane stvarno, vidite vi koliko je to prikolica odatle dotle i u širinu je široka. Tako da, eto, da znate. E sad ja ovo idem da vratim, pa vam se javljam. Da, eto, da vam snimim, kad sam već tu, zavario sam ovaj lanac, bolje nego fabrički. To jest nisam ja, onaj moj deda. To bi bilo to što tiče današnjeg klipa, stavite like, share, subscribe, u sljedećem klipu opet baliranje, idemo da završimo ono verovatno baliranje i košnja, pošto nema puno, pa eto ima baliranje, verovatno će bude baliranje, tovarenje i košnja. Idemo da kosimo onu njivu na golać, kako sam tako zvan, tako da ništa. Vidimo se u nekom se narednom klipu. Veliki pozdrav i ćao.